samo proglašenje pobednika, tenzija u backstage-u polako, ali sigurno raste. Učesnici su nervozni, ali pokušavaju na ovaj ili onaj način pesmom ili smehom da prikriju svoju nervozu. E sad, na svakom festivalu počinju da kruže priče kako se unapred zna pobednik. Mi ćemo se potruditi da saznamo da li učesnici naslućuju ko bi mogao da bude pobednik 16. po redu Budvanskog festivala. Kažu da se neposredno pred finalo je obično zna ko će pobediti. Da li ste nešto čuo? Nisam čuo i nadam se da je ovaj festival ovako regularan i da će pobediti najbolja pesma i najbolji izvođač. Ima tu milion stvari. Ima ono kako se festival sam organizovao. Ima... Ja sam recimo idealan primjer za to kako pobjeđuje neko ko blage veze ni sa čim, ni sa kim tamo u tom okruženju nema. Ja kad sam pobjedio na Sunčanim skalama, za mene su mislili da sam pevač iz Hrvatske. Nisu znali da sam možda iz Crne Gore, čak mnogi iz crnogorskog žirija su rekli, o, ko je ovaj Hrvat? Pa znaš šta, kad sam ja bila pobedila, onda sam bila ubeđena da pobedi dobro pesma i pevač i da nema malverzacije. A ne, stvarno u to vreme, mislim, ni tada, ono što pouzdano znam, to je da nije bilo malverzacije. Da je dobro pesma bila pobedila, to dokazuje vreme, evo, prošlo je već, bože, od 97. to je 12 godina. Ja to već je 12. Katastrofa, ali pesma definitivno traje i vidim ono kad je pevam ljudi, što bi se rekla, otkinu. Dešavalo mi se da sam bivala na fakultetima, na festivalima nakon toga i da su mi bile sumnjive stvari. Znači, ne znam. Stvarno ne znam. Dobro. Ali dešavalo mi se da pomislim, Bože, da ovo pobedi. Sa pobednicom 16. po redu, pjesma Mediterana, Nino Petković, Nino, čestitam, svaka ti čast, dođi da te ljubim. Mua, mua, mua. Hoćemo još jedno, još 5-6 puta. Bravo, jesi zadovoljna? Bravo. Jesam li zadovoljna da si ti ozbiljna? Jesam prezadovoljna, naravno, i potpuno šokirana, pozitivno. Dobro, moram da pitam samo jednu stvar. Pre nego što su proglasili pobednika, u backstage-u mi smo sproveli anketu među tvojim kolegama. Koliko je pravično bilo koji festival? Šta ti misliš, da li uvek pobedi najbolja pesma ili postoje neke malverzacije sa strane? Pa za malverzacije ne znam, ali pitanje je što je najbolja pjesma, znaš, u kom trenutku. Ovako sad da izuzmemo ovo sve, a pričam uopšteno, mislim da zavisi do trenutka kada će se nekom ili žiriju dopasti neka kompozicija ili publici. Ja mislim da je to sve pitanje trenutka, pitanje sreće za izvođača. Eto, to je, znači da izuzmemo ovo, sad gledamo uopšteno stvari. U svakom slučaju, publika je odlučila da tvoja pesma najbolje, uživaj u pobedi, hvala ti puno. Hvala tebi, hvala.